Rekao sam joj da sam sit i princeza i svi drugi. Ko je bio prvi veliki glumac koji si zaigrao u istom kadru ili na sceni? E, znaš ko je bio? Da si došao kući, rekao vam i tati je ljudi. Evo ti ekskluziva, nikad nisam ispričao. Prvi razred, prvi dan škole. I nešto se nije bilo. I ne može meni sistem vrednosti da promeni ni karijera, ni posao, ni neuspeh, ni uspeh. A si prestao konačno se tučeš kada vidiš nepravdu? Ma, ne. Ja iskreno ti kažem, volim dobro da jedem, pa majke mi, volim dobro da pijem. Ti reki, ne smiješ pred kamerama da govoriš neistine. Ko prvi do? Prema. A tebe traže, šta će tata? Balkanskom ulicom sa Vesnom Dedić, nedeljom u 16.30 na Blic televiziji. Prijatelj emisije Eurobank Direktna.